Sipao je kafu u šolju, dolio mlijeko, stavio šećer u belu kafu, promešao kašičicu, popio belu kafu, ispustio šolju, ne govoreći ništa. Potom je zapalio cigaretu, pravio kolutove od dima, otresao pepe u pepeljaru, ne govoreći ništa, ne gledajući me. Onda je ustao, stavio šešir na glavu, obukao kišni mantil jer je padala kiša i otišao po kiši bez reči. A ja sam spustila glavu u ruke i plakala.